Ma šta me bole prsti kad ih nemam? Kako to može biti ljudi Boži? Doktor kaže da su to živci. Kroz 2-3 dana opet će sve biti u redu. Sa mnom više nikad neće biti sve u redu, tetka Miro. To više da nisi rekao. Šta će mi život bez noge? Srećko, sine moj, pa život je tek pred tobom. Nogu ćeš da dobiješ novu. Eto, doktor mi kaže da u Rusiji postoje proteze sa kojima može da se vozi avion. Eto, kad se rat završi, ti, Dačo i Beli odoste u avijatičare kao što ste planirali. Slušaj ti samo tvoju tetka Miru. Ajde, jedi, jedi. Evo i Dačo stigo. Žito. Što su tako mirni? Što ne pevaju? Gde je Dačo? Mišo, pa gde je Dačo? Dačo! Ajde, silazi dole, ne igraj se s majkom! Dačo! Ajde, može.